Prvo čestitke na pobjedi. Evo. Čast. Kako ocenjujete današnju igru? Pa, mi posle jedne teške utakmice u Užicu, imali smo bukvalno pola dana odmora, onda jedan dug put do Pirota. Mislim da smo samo došli ovaj, da dobijemo utakmicu jer nam puno znači kvalifikacije na završnom turniru u Radivoje Paraća. Utakmica nije bila ni malo laka, možda to tako delovalo, ali mi smo trebali baš dosta da se znamo da bi dobili odličnu ekipu Pirota. Njima želim puno sreće u nastavku sezone i to je to. Kako vam izgleda ova sad nova ekipa? Ja mislim da je odlična ekipa. Ne mislim, nego vidim da je odlična ekipa, odlično trče, odlične šutere imaju. Želim puno uspeha u drugoj ligi, da ako Bog da sledeće godine se stanemo u KLS ligu. Najbolje. Toliko od mene.